Želim zaista da vam se zahvalim što ste došli. Kada smo pre nešto više od mesec dana držali ovde konferenciju o filmu Ratne priče sa Košara, ja sam nekako svoje izlaganje počela tezom da mislim da gledaoci nisu znali šta se na Košarama zaista dešavalo. Ako nisu znali šta je bilo na Košarama, ja mislim da nažalost tek neće znati šta će biti na Paštriku. I sve ovo što radimo i ovaj serijal dokumentarnih filmova, to su dva dela, prvi deo je Ratne priče sa Košara, drugi deo je Ratne priče sa Paštrika, jeste naš pokušaj da ispričamo priču, jednu junačku priču koja se dešavala na granici sa Albanijom 1999. godine i da ovim ljudima koji su se zaista hrabro borili, koji su uradili jako veliku stvar, kažemo još jednom hvala. Jako je teško porediti ove dve bitke i negde možda ne bi to ni trebali raditi. Ono što je zajedničko i za jednu i za drugu bitku, to je pravac. Pravac znači ide iz Albanije i ide ka UČK. Ko su neprijatelji? Neprijatelji ide ka Kosovo i Metohiji. Neprijatelji su UČK teroristi, neprijatelji je zvanična vojska Republike Albanije i neprijatelj je NATO pakt. Možda je na neki način nehumano, možda nije tako etički, rezultat jedne bitke tumačiti na osnovu pogibije neprijateljske strane. Ali ja moram da kažem da ako sa jedne strane mi iznesemo činjenicu da je u reonu Paštrika poginulo 26 vojnika Vojske Jugoslavije, a da sa druge strane prema zvaničnim podacima Kosovske komisije za verifikaciju veterana imamo 453 poginula, onda je jasno da je ovo veliki uspeh Vojske Jugoslavije. Gubici neprijatelja su bili 20 puta veći nego što su naši. Kako je to sve izgledalo? Kako je izgledala bitka na Paštriku? Ja samo da napomenem za one koje ne znaju, Paštrik je planina koja se nalazi u neposrednoj blizini Prizrena. Kako je to bilo 26. maja, pa ajte da vidimo iz inserta koji smo vam pripremili.